Ovog ubacio Majčić i ne kaže pa neko bi igrao. Evo malo igra kola dvojica. Pa pusti na to uzeti neku. I'm so lonely. Ali javi, brate. Ajde, povuku onu loptu. Bila je dobra lopta, meni isto, a? Koja? Ono u čošku. Ne, ja sam prvo pitao. Jer mi se učinilo kad sam vidio, rekao, okej. Ovdje je bila ovo. Ovo je jedno ovdje što je bilo na ovoj liniji. Je bio ovo. Marko, ja mislim da je bio. 0-2. Jedan, dva. Dva, dva. Bravo, basket. 3-2. Promena. Tri. Tri. Bulata gazi. Bilo je ja dva. Može basketom tenis nema. Ovo bilo je. Daj sad, za poluku. A dobio se te. Sad igramo poluku. 3. Ovaj element se zove leptir i sad je 7-3-7. Znači, gol, Destek.